Ništa, za početak da prođemo ove završne i poslednje pripreme pred utakmicu. Doputovali ste juče, imali sastanke, imat ćete trening, kako je ekipa? Pa da, kao što ste rekli, završili smo te neke sastanke, još malo pokrećemo na taj posljednji trening, praktično pred utakmicu, i tu ćemo već znati više i u kom sastavu ćemo igrati, i nadam se ćemo biti spremni, skoncentrisani da uradimo posao onako kako smo pripremali. Već je najavljeno, kada smo razgovarali o utakmici, da nema još uvijek Nedovića i Dobrića, jesu li ostali svi spremni, zdravi? Da, ostali su tu i u trenažnom su procesu. Nedović i Dobrić nisu sa nama, nisu doputovali, sigurno da oni imaju veliki uticaj i na našu igru i da nam puno nedostaju, ali to će nam biti jedan motiv više da onako damo sve od sebe, da pokrijemo te nedostatke i da odigramo dobru utakmicu. Da, spomenula se već malo, ali ajde kad se dotakli toga, dakle još uvek u ovom trenutku ne znamo koga ćemo gledati večeras, u kom sastavu će biti Zvezda. Pa to ćemo odlučiti, u principu imamo naravno ideju i znamo već otprilike šta želimo, ali sačekat ćemo da završimo taj još jedan trening i onda ćemo onako definitivno budemo sigurni u to. Kako su gledali generalno pripreme Zvezde za ovu novu sezonu? Imali taj Eurobasket, sigurno da je onako atipično bilo u smislu manjeg broja treninga, znači skraćeno je to vreme pripremnog perioda i uticale su eto razne stvari, pa i taj Eurobasket i druge neke obaveze, tako da mnogo ekipa nije bilo kompletno, timovi nisu bili zajedno od početka, eto, pa tako i mi imamo konkretno igrači koji nisu odradili trening još uvijek sa timom, tako da to su sve neki problemi sa kojim su se susretale mnoge ekipe, tako da na to je trebalo da se priviknemo i mi i igrači, ali za to kratko vreme mislim da smo uradili ono što smo mogli da će to biti dobro. Koliko je za tebe to iz ugla trenera nova situacija? Mislim, nova situacija, takav nam je posao, moramo da se prilagodimo i da reagujemo u svim nekim okolnostima. Sigurno da bi mi treneri bili srećni da imamo kao nekada neko vreme za pripreme od 8 ili 10 nedelja i da bi to onda stiglo da se uradi svašta nešto i onda bismo bili sigurni da smo onako spremni za početak lige. Ovako, dosta stvari se radi u hodu, jednostavno mora da se i dosta preskače i da i nema puno vremena za to onako uigravanje u tom nekom smislu, ali kažem, kako nama tako i drugim ekipama, nema razloga da budemo nešto sad tužni zbog toga, naprotiv, mislim da smo dobro trenirali i da imamo čemu da se nadamo. Debitovaćeš u Euroligi, ima li neke treme, nervoze? Nema treme, ja sam to isticao nekoliko puta i čast i privilegija je i zadovoljstvo veliko naći se u tom društvu i takmičiti se sa najboljim i klubovima i trenerima u Evropi. U tom nekom smislu zaista sam onako zadovoljan, ali to ništa ne znači. Tek kad izađemo na teren tamo i onda vidjet ćemo gde smo. Kakav efekt očekujemo? Malo su osvežili ekipu u odnosu na prethodne dve sezone, rekao? Pa oni su praktično dve godine za redom šampioni Evrope. Na taj fenomenalan roster dodali su odlične igrače u vidu i Polonare, i Žižića, Klejburna, tako da oni već godinama su najveći konkurenti u svim takmičenjima favoriti u svim takmičenjima za naslove. Mislim da i ove godine isto su sigurno jedna od projektovanih ekipa za taj F4. Imali su i oni pripremni period onako sa i usponima i padovima, neke sjajne utakmice, neke loše, ali nisu ni oni bili kompletni, tako da očekujemo od njih da će oni da budu kako bude vreme odmicalo sve bolje i bolje. Šta
očekuješ u smislu atmosfere? Ja sam malo po gradu videla već neke najave, dosta velikih karata. Pa super, mislim, bili bismo svi zadovoljni da dvorana bude ispunjena i da igramo onako pravo i to nekoj košarkaškoj atmosferi. To bi sigurno značilo i igračima oba tima i bilo bi lepše sigurno. Hvala mnogo i puno sreće. Hvala, hvala.